Podrška povratnicima i lokalnom ugroženom stanovništvu kroz tri komponente projekta Reintegracija 2, psihosocijalnu, ekonomsku i institucionalnu. U Pirotu je predviđena podrška za više od 800 korisnika. I to pre svega kroz subvencije za samozapošljavanje, kroz različite poslovne obuke, obuke za prekvalifikaciju, dokvalifikaciju, subvencije poslodavcima za otvaranje novih radnih mesta, ali i kroz inkluzivne radionice, kao što smo videli i u filmu, i kroz razvoj institucionalnih kapaciteta u oblastima socijalne zaštite na lokalnom nivou. Obezbedili smo prostor gde će se vršiti edukacije, saradnja sa budućim korisnicima i ove obuke. Taj prostor grad je obezbedio u Kozaračkoj ulici i tamo će biti takozvani dobrosusedski klub. Očekuje se da počne da radi za mesec dana. Za desetak dana biće raspisani javni pozivi za potencijalne korisnike ovog projekta. Za obuke, za poslodavce koji žele da budu podržani u tom procesu zapošljavanja, biće za te grantove, za samozapošljavanje, za radionice za decu, za mlade, zapošljavanje kod poznatog poslodavca. Želimo da napravimo obuke za prekvalifikacije, dokvalifikacije, za različite stvari kojima će ljudi moći da olakšaju svoj put prema zapošljavanju. S ciljem poboljšanja zapošljavanja i podrška formiranju malih firmi i start-up biznisima, navodi Nedeljković. Konkurs će biti objavljen na sajtu grada, ali i na sajtovima svih organizacija koje učestvuju u projektu. Vrednost projekta za grad je 400.000 evra. Učešće lokalne samouprave, osim obezbeđivanja prostora za klub, je i po 15.000 evra u naredne 3 godine trajanja projekta. Inicijativa za razvoj i saradnju realizuje projekat, a nosilac je ASB Srbija. Čitava naša namera je da sve ovo bude što konkretnije, što usmerenije na korisnika i što više ljudi da se uključi. Mi kvalitativno pokušamo da dopunimo ono što se već radi ili da tome, ako možemo, zajedno dodamo neku novu vrednost. Za dobre rezultate u oblastima koje su obuhvaćene projektom ističe značaj partnerstva u kome su organizacije, srpske inostrane i lokalne samouprave. U Pirotu se iz budžeta godinama izdvajaju sredstva za javne radove, samozapošljavanje, obuke na radnom mestu, stručnu praksu, a u planu su i 2 nova poziva za žensko preduzetništvo i stare zanate, navodi gradonačelnik. U projekat je uključeno i udruženje Ternipe. Smatramo da u našem gradu imamo kapaciteta među mladima i upravo te radionice, te aktivnosti koje će se implementirati u Dobrosusedskom klubu su prilika za sve mlade u Pirotu koji žele da rade kao edukatori, radioničari. A projekat je fleksibilan da se program kreira u skladu sa potrebama mladih, dodaje Nešićeva. Navode da je Reintegracija 2 primer sinergije i implementacije svih strateških dokumenata grada. Očekuju saradnju sa svim institucijama po pitanju inkluzije u svim kategorijama stanovništva obuhvaćenih projektom koji finansira Nemačko savezno ministarstvo za ekonomsku saradnju i razvoj.